I šta? Daj, be, odbacu, be. Pa mu pa preskoči. Preskače se. Šta se me preskače? Odbazu se preskače. Baza se preskače ako kaže. Preskače se, baza. A ja kako mi rado to bilo. Priča, nema izmišljanja. To je jedno... Jedno od osnovnih pravila je da nema se izmišlju pravila. Ko je bacao? Ja bacam, daj mi. Pa k'mo sad? Evo, jedno... Ne do mojega, hajde. Dragan. Opa, evo ti ga na. Ajde, raziđi se, da sam snimio sad ovo. Ovaj potez da sam snimio. Pa nije reći albatros. Za malo i voga da prije. Znači ti bude albatros. Ajde. Situacija je izrazito napeta. Ne mogu dobati. Situacija je izrazito napeta. Kocka je bačena. Prc, ovo je peć se zakasao. Prc! Evo ga. Samo ga dobu noći. Zelen. O, zelen. A ja sam zelen. A šta sam uradio onda? Gde si bio? Tu sam bio. Ali ja sam ovog pomerao. Ne, tu bio. A ja sam njega pomerio. Ne, njega sam pomerio da mu napad. On je onda sad tu, ja idem 2 napad. Malo pe sam dobio 1. A tvog sam pomerio. Žuto sam pomerio do zelena. Nema izmišljanja to. Nema, nije. Pomerio sam ga. Mene nešto neće. Neka, dobro. Ja! 3. Prc! Gdje sam bio? Opet. Gdje je on? Ja! Tri! Snimaj, momčo! Op! A treba ga čušnuš ovo da padne. Pokvareno.